Na Vršačkom buvljaku, koji već godinama dobro radi, osim naših sugrađana, česti su i kupci iz Rumunije, kojima je ova pijaca blizu, a na kojoj mogu dosta toga nabaviti po povoljnoj ceni. Tu se može naći sve što je potrebno za kuću od higijenskih proizvoda, preko alata, hrane, odeće i sličnog. Kupci često i veoma rado kupuju ovde, jer tu mogu naći potrebne stvari za manje para, a usput i prošetati i lepo provesti vreme. Pitali smo ih, koliko često posećujete ovu pijacu? Prilično, tako mislim, ne. Šta najčešće kupujete kada dođete ovde? Sve što je jeftino. Da, sve što je jeftino. Kafe, ove, dva, tri u jedan, konzerve tu, zakerao i salame i to tako nešto što je znači. A ovde je jeftinije nego u prodavnicama? Pa i ovako i onako, da. Imaju prodavnice gde su, samo treba da se traži, ovde dođemo pa onda gledamo i to tako. Ili, da. Po rečima prodavca, prodaja ide dosta dobro. Ne kao ranije, ali do sada se nije desilo da prođe dan, a da se bar nešto ne proda sa tezge. Prodavci kažu da se najviše prodaje hrana, zatim toaletni papir, za koji je potrebno izdvojiti od 100 dinara pa naviše, dunji veš i alkohol. Ponuda garderobe nije kao ranije, ali nije ni potražnja. A evo što kažu prodavci. Super ide, nema šta, ide onako. Znači ima kupaca? Ima. Kaži mi, ti na tvoj tezgi prodaješ šta? Šta sve? Pa alkoholi, supe, egete, ove, kafe i ostale sitnice. Za sad se nije desilo da nikako nema, ali uvek kažem imam po nešto, ali nije to više prodaje kao što je bilo. Znači, dosta je opalo, evo, vidi se, nema naroda, jest godišnji odmor i sve to, ali bez parica ipak. I dok jednima ide malo lošije, ostali se ne bune. Ali ono što im je zajedničko jeste da svako od njih ima istu muku kada dođe taj dan u mesecu kada moraju da plate tezge. Zato se trgovci sa Vršačke pijace trude da privuku pažnju kupaca i na taj način obezbede sebi kakav takav noćni prihod.